Trka je vožena na bajkodromu Jednota, organizator je bio Biciklistički savez Srbije i Biciklistički klub Jednota. Veliki broj učesnika, što se dalo videti. Staza je bila idealna za tu disciplinu, pored svih prepreka koje je staza imala. Bilo je i blatnjav teren, što onako posebno daje čar toj disciplini da bude teže za vožnju. Moram da kažem da je organizacija bila na nivou, stvarno dobro, odlično, i veliki broj učesnika, preko 180 učesnika je bilo u svim disciplinama, što je, ja mislim, do sad jedan od rekorda na ovakvim takmičenjima. Naši Šiđani su osvojili dosta medalja, dobro su se plasirali, imamo prvakinju Srbiju ciklokrosu za 2023. Bojanu Jovanović, koja je potvrdila svoju titulu od prošle godine. Mi kao klub, naš Luka Pantić je bio drugi kod kadeta i Mišel Žuržinović je bila treća kod poletaraca. Isto tako Jednota je imala jako dobrih rezultata u svojim kategorijama, tako da mislim da smo negde oko 7-8 medalja svi zajedno osvojili na tom prvenstvu. Već posle završenog ciklokrosa imali smo svečanu skupštinu u restoranu Dalas, odnosno tu smo dodeljivali pehare za najbolje i najuspešnije bicikliste u kupovima. Kupovima Srbije za drumsku vožnju i kup Srbije za mountain bike. Tako da možemo reći da je i to bilo jedno jako fino druženje sa lepim slikama, sa finim programom. Program je vodio Laza Bakmaz, naš ljubitelj biciklizma, čovek koji obožava biciklizam i koji ide uglavnom s nama na naša takmičenja velika koje mi organizujemo, Trku kroz Srbiju, i on je vodio taj program i sve je bilo onako u najlepšem i najboljem redu. Na Kipru je održana izborna skupština Balkanske unije. Balkanske zemlje su donele odluku da ovo bude izborna skupština i da se promeni nešto. U proteklom periodu Balkanska unija i prethodno rukovodstvo nisu imali nekih baš zapaženih rezultata u svom radu. Sve to svedeno na neki minimum. Traljavo se radilo. Međutim, jedinstvo balkanskih zemalja je dovelo do toga da se sada okrene neki novi list i da zajedno sa svim zemljama i balkanskim federacijama napravi se jedna nova podela, odnosno novi izbor, gde je predsednik Balkanske unije predstavnik iz Turske, a naš Marko je generalni sekretar, tako da novu priču vode zemlje Turska i Srbija, i već imamo dosta dobrih planova. Podršku je dao i gospodin De La Caza, predsjednik Evropske biciklističke federacije, i već u narednom periodu planiraju se balkanska prvenstva u drumskom biciklizmu, na pisti, u mountain bike-u itd. Jedinstvo i solidarnost balkanskih zemalja je sada na jako visokom nivou, a ugled Biciklističkog saveza Srbije i predsednika Radomira Pavlovića, sve ono što je radio za biciklizam na Balkanu je jako velik, što je potvrdio i gospodin De La Caza, i pomoć i neke, kako da kažem, satisfakcije koje će Biciklistički savez Srbije imati u narednom periodu će pokazati neki novi put, neki bolji put za naš savez i naš biciklizam uopšte.